Naš današnji gost je Dragan Velikić, dvostruki dobitnik NIN-ove nagrade, dobitnik Srednjeevropske nagrade, dobitnik Evropske nagrade za književnost i pisac čije su knjige prevedene na 18 jezika. Dobar dan, gospodine Velikić. Dobar dan. Vaš posljednji roman je Adresa, roman o Beogradu. Kad ste pisali o Puli, deluje da je to bila neka nostalgija, a da je ovo neki romantizam. Ili ste došli do one klasične faze pisanja o gradovima, odnosno da li obožavate Beograd ili da li ga volite više nego Pulu? A to je teško pitanje. Naime, ja sam odrastao, rođen sam u Beogradu kao mlad, kao dete otišao sam, otac mi je bio vojno lice, preselio se u Pulu, tako da sam ja faktički se i formirao. U Puli sam odrastao, ali sam studirao u Beogradu i uvijek sam bio nekako razapet između ta dva grada. Tamo gde odrastete i tamo gde živite, prirodno je da niste ravnodušni. I da po meni je upravo kritičan odnos imati prema nečem, znači da vam je do toga stalo. Dakle, ja mogu da budem ravnodušan prema Rekjaviku, a ne mogu da budem ravnodušan ni prema Beogradu, ni prema Puli. Pula, prvi roman, taj Via Pula, pre svega to nije bio nikakva ni hronika, jednostavno, to je jedan lirski roman gde je... To bilo ljubavno pismo Puli, možda? Pa, recimo, donekle, ali prosto... Pule inače se javlja u mnogim mojim romanima, prosto to je moje iskustvo. Gradovi koji se u mojim knjigama javljaju, koji su pozornice dešavanja mojih junaka, su gradovi koje ja dobro poznajem, u kojima sam živeo. Dakle, pored Pule, gde sam odrastao, Beograda, u kojoj sam proveo najviše vremena i gde danas živim, tu je Beč i tu je Budimpešta. Prosto, meni ništa prirodnije nije nego da smeštam radnje u prostore koje poznajem. Da, stiče se utisak da su ti gradovi postali glavni likovi u vašem romanu. Pa jeste. I moja ideja je bila, posle i Bonavije i posle Islednika, prosto sam želeo da napišem beogradski roman. Dakle, roman u kojem bi grad se pojavio kao lik, da tako kažem. Naravno da u tom romanu postoji klasični, ne zapetaj, postoji junak, postoji taj Vladan Todorović, glavni junak mog romana koji je dokumentarista u Muzeju pošte. I ono trenutak kad vi odredite profesiju svome junaku, vi ste odredili i vizuru. Dakle, ja bi drugačije verovatno pisao da je moj junak fudbaler, ali nije, nego je dokumentarista u Muzeju pošte. I pored toga što, znači, imamo neku priču o njemu, imamo isto tako jedan, to nije istorijski roman, ali postoji jedna vertikala sve do Kelta, do Singidunuma, dakle, ja se bavim Beogradom. Ali treća, najvažnija linija koja je umeđu vremenu se nametnula, to je ta godina 2018. u kojoj su se izdešavale mnoge stvari u Beogradu i koje će imati svoje, već sad imaju dalekosežne posljedice. I prosto sam dao jedan trenutak, jer godina dana to je u životu grada trenutak, minuta. Dao sam, dakle, svoje neko viđenje i sad na čitaocima da... Da, čini mi se da ste Sava Malu ste stavili u taj roman, je li tako? Da, ne, ima i Sava Mala, Palilula. U stvari, prostor Beograda koji je tu najprisutnije... Mislim, narušenje u Sava Mali. Da, da, ima. To je neke aktuelne stvari. Mislim, prosto neka dešavanja. Ako govorite o određenom vremenu, pa kako ne pomenuti događaje koji su vam se sami nametnuli, recimo... Konkretno ukidanje željezničke stanice, glavne željezničke stanice, znači jedan rusvaj. To ima neku posljedicu na ljude koji tu žive. Sad nisam ja pisao izveštaj novinarski, publicistički, nego je to u svakom slučaju roman. Da, to je ona opasnost da se ne sklizne u pamflet. Pa jeste. Ali ja sam svesno išao po toj ivici, a ja zaista verujem da će... Znate, mnoge knjige, evo ja sad, recimo, kad čitam nešto što je nastalo pre 80 godina, recimo roman Terazije, Boška Tokina, koji je direktno citiran u mom romanu Adresa,
Dakle, kad, čak mislim da je taj roman Terazije Boška Tokina malo poznat, on je sad nedavno opet objavljen, odredio donekle i vizuru moju kad je Beograd u pitanju, jer to je prvi roman o Beogradu. I Vipos je nastao pre 85 godina. Ništa tu se nije promenilo u svim onim problemima i u toj zapuštenosti koja je karakteristična očito za taj prostor. Da, pomenuli smo da ste dvostruki dobitnik Ninove nagrade, isto kao što je, recimo, Dobrica Ćosić, trostruki dobitnik je Oskar Davičo i Živojin Pavlović. I Živojin Pavlović, jeste. A dobitnik, moje pitanje je, mislim, svakako, ne znam ko vam je bliži, Davičo ili Ćosić, generalno, koji su pisci na kraju izgubili, čija ideologija je na kraju izgubila, čija pa, dobila? Ne znam, možete... Recimo, Kiš na kraju izgubio. Pa ne znam, da vam kažem, to sad mi možemo, imamo neku distancu, ali kroz 50 godina, kroz 20, kroz 10 godina moguće bude druga pozicija. U svakom slučaju, udeo umetničkog je nešto što ne propada, nešto što je, znate, stihovi Konstantina Kavafe ostaju zauvek, to sad možemo da kažemo. To je Homer 20. veka. Tako da je 19-20 prelaz. Ali ću ja kažem da je rano to govoriti, Davičo, recimo, pre, više ne pamtim kada sam pročitao njegovu pesmu, kao pesnik on je ostao i mislim to je neosporno veliki pisac. Dobrica Ćosić ima svoju, to nije ono što se kaže moja švalja čaja, ali on apsolutno ima jedno svoje prisustvo. To je, mislim, sad, u kojoj meri će se ta literatura, u kojoj meri će ona biti ne samo aktuelna, nego korespondirati sa tim senzibilitetom, mentalitetom nekih budućih generacija, to niko ne može da zna. Ali, recimo, sigurno da Borisav Pekić, Tišma, to su pisci, posebno Tišma, on je nekog bio skrajnut, ali on je, recimo, pisac za koga ja verujem da će i kroz 50 godina biti i čitan, i ne samo razumljiv, nego i važan. Da, a kako gledate na ovo otimanje o recimo, Kiše i Pekića spomenicima i taj pa, sukob peticije? Pa, znate, politika uvek, političari uvek žele samo da iskoriste, da se ono uslikaju, jer dobro znaju da zapravo oni su toliko prolazni kao dnevne novine. I na kraju kao oni i obitavaju u toj nekoj prolaznosti, tako da onda žele da se zakače za nešto što će eventualno traje duže. Zašto, recimo, kad su uopšte i ti izbori i tako dalje, onda se uvek hvataju, dobro, to je već pitanje dnevne neke popularnosti, ljudi javni koji daju onda određen kredibilitet nekom političnoj, nekoj ideji. Ali ovo što ste pomenuli, Pekića, i koga još beše... Kiša u Subotici, ovaj spomenik. Pa ne, to je tačno. Mislim, kakve veze ima. Sve ono što je Kiš zastupao, što je njegov kredo bio i ono što je njegov habitus, je sve suprotno tome što se dešava konkretno na lokalu u Subotici. I uopšte profil ljudi koji, mislim, odjedna posta da otkriva Kiša. A njegov ekvivalent u Kišovo vreme je sigurno proterivo Kiša. Znate, to je uvek meni zanimljivo što ne libe se oni da, političari, da kroz 30 godina, ja se kladim da će kroz 30-40 godina neki ekvivalent, neke radikalske struje, da se kune u pisce, ne znam, u Filipa Davida, u Basaru, koje sad ne da ne primećuje, nego koje bi najradije zabranio. Tako da, jednostavno, na te stvari se ne treba osvrtati. Prosto, oni su političari, oni su potrošna roba. Dobro, a vi ste i politički angažovani na neki način kao intelektualac? Pa, samo angažovan utoliko što ja govorim, da. Ono što mislim i jednostavno, znate, živimo već toliko decenijama u takvim vremenima da zapravo
Ja ne prihvatam da se urušavam u sebi. Ono što se kaže, da budem malo vulgaran, da trulim. Znate, jednostavno... Dobro, a da li ste elita ili plebs? Pa ne, nisam ni jedno ni drugo. Pazite, elita. Vezano za tekst predsjednika Vučića. Pa da, znam. Taj tekst koji navodno nije ni bitno ko je ni pisao i tako dalje, to je prosto... Ne bi davao značaja tome. Ne bi davao značaja tome zato što to, mnogo toga što oni proizvedu, nema nikakvog značaja, a onda kad se na to osvrnete, vi onda proizvodite to. Ja i kad pišem tekstove u Ninu jednom mesečno i tako dalje, ja nastojim da ne proizvodim ono što nije trebalo da postoji, nego da ukažem, naravno, ali da ne slavim to. Pominjanje, bio bi jako zanimljivo kad bi, recimo, svi ti ljudi, počeo od predsjednika, kad ne bi ga pominjali jedno, dve nedelje, da ne postoji ništa, pa to bi se urušilo, zaista. I to je ta histerija. Ja mislim da je, recimo, nisam bio pobornik Slobodana Miloševića, a to nije, on nije bio histerik, a ovo je histerija. Ja mislim da kod naroda će bolje proći Milošević, mislim, ono, nego Vučić. Vi ste rekli da... Jer histerija ima u sebi nešto ponižavajuće, nešto, mislim, jadno. Da, govorili ste da se Srbija vraća u pred Miloševićevsko doba. Šta to znači? Ne sjećam se, gdje sam to rekao. Pred Miloševićevsko. Da. To bi bilo divno, jer onda bi... Ja i ne znam kakva je bila. Onda je bila Jugoslavija, nije bio Srbije. Mislim, bila je, ali bila u sklopu jedne zajednice. A kako vidite post Vučićevsko doba? Pa, to je... imamo varijante. Imamo varijantu da dođe neko drugi ko će biti isti takav. A imamo i varijantu da jednostavno... to je taj san. U Švajcarskoj mnogi ljudi ne znaju kako se zove možda predsjednik vlade i tako dalje. Nema potrebe, jer funkcioniše država, funkcioniše institucije. Što bi ja znao ime? Ministar za ne znam šta. Što bi ja znao? Ako institucija na čijem čelu on jeste, funkcioniše. Dakle, teško mi je, voleo bi da zamislim i ono što radim da Srbija bude mesto iz kojeg se neće odlaziti. To je najvažnije, jer ovo sada jeste, polako curi, polako odlaze. Ono što je najvažnije, svakog meseca smo u nekom procentu slabiji za onaj svet koji može, koji je najvitalniji, govorim sada biološki, pa i mentalno, koji može nešto da promeni na bolje. Znate, tako da postajemo u svakom pogledu prosto jedan rezervat koji se, znate, polako tanji i mentalno i fizički, jer i mnogo brojniji narode ne bi izdržali takvo iseljavanje. Znate, o tome se ne govori, to jest malo se govori, to jest govori se samo u onih nekoliko medija koji govore ono što jeste. Znate, ne radi se, meni je uvijek smešno ta neka politička opcija, predznak. To uopšte nije politički, nego je mentalitet. Mentalitet jedan koji se forsira, mentalitet koji ima, ajde da kažemo, mainstream, što kažu, a to je da se ništa ne promeni. Da se ništa ne promeni, da se krade, da nema institucija, da pojedinac se potpuno demorališe. To je problem. Čovjek ne veruje. U vreme socijalizma, šta čovjek, kako kažu tamo na partijskom sastanku, tako je bilo, i on nema tu inicijativu. Zašto naši ljudi, kad odu napolje, oni izuzetno dobro prolaze i kao radnici. Da, to kažu, kao postoji sistem tamo, pa onda lakše... Upravo to, ono što je uspešno, postoji sistem. Počnem, zašto naš radnik je u Nemačkoj se više cenio, da ne pominjem sada ono politička korektnost, da ne pominjem neke nacije. Zaista u Nemačkoj, u autoindustriji. Znači, on prosto je deo jednog sistema, a ima sposobnost i inteligenciju da radi. I znanje. A vi ovdje je sve, znate, i demoralisano i radi se na tome da se čovjek potpuno
demorališe i da nema samo inicijativu, da je jednostavno pod hipnozom. I ti reality i tako dalje, pa to jeste važno jer to je način hipnoze. Čak i onda, kada oni koji su navodno i kritični pa ismejavaju, ne znam, farmu i ovo, ali kako to oni znaju šta se tamo dešava? Pojma nemam. To znači nešto ih vuče. Oni su već dobili dozu i hipnoze i droge i oni samo misle da su protiv. Vi ste još uvek član političkog saveta pokreta slobodnih građana, je li tako? Da, jeste. Mislim, nisam nešto aktivan mnogo. Ja prosto podržavam tu opciju. Da, i deo ste samo odbrane novoformirane. Pa, jeste. Meni je... Čak i citiram arhitektu Dragomira Bakića, recimo neke njegove izjave sam inkorporirao u svoj roman, Adresa, tako da bi bilo, mislim, potpuno pokrivam, da li je to Filip David, da li je to Dubravka Stojanović, osoba koju izuzetno cenim, i ne samo ona. Dakle, to mi nekog potpuno bilo prirodno. Sve što su do sad rekli, to je i neko moje vjeruju i mišljenje, tako da... Mislim da to nije ni u kakvoj koliziji. Da, neko maliciozan bi rekao jedan čovjek dve partije, opozicija se deli na hiljadu... Da, i sam odbrana nije partija, a ni pokret slobodnih građana, to je još uvijek pokret. Tako da, znate šta, ti ljudi koji su tamo nisu zbog nekog, kako ono kažu, benefita. Ništa, to su ljudi koji ništa ne očekuju, niti traže. I mislim, kao takvi su korisni, znate. Niko tu neće stati u red ako sutra dođe. Prosto, zašto? To su ostvareni ljudi. To je isto jako važno. Znate, neko ko je ostvaren i ko ima šta da izgubi. Neće se blamirati. Ima ih, naravno, ali tu obraz jednom ode. A kako ste prihvatili dolazak Sergeja Trifunovića i njegovo delovanje? Pa ja mislim da je on dobro. On je osoba koja često, mislim, prosto, ne da samo nema iskustva, on je tako turbulentna osoba. Ja njega volim i ja mislim on je dosta uneo tu neku energiju. Naravno ima tu i nekih, ajde da kažemo, primjedbi negativnih, ali jeste posebno kod mladih ljudi, jer to je jako važno, oni ako su apolitični u smislu da ne veruju, onda je to jako loše. Živnulo je i to su i odbori novi osnovani i članstvo se uvećalo, tako da je on je bio jedna... Pa da, tako i kažu da je taj politički savjet, u stvari, da je Sergej jedan projekat političkog savjeta, da neko... Pa to ja ne znam, ja nisam nešto bio aktivan u tom političkom savjetu, odnosno, ono, kako da kažem, nekim svojim autoritetom i onime što govorim i na kraju koja moja priča je 30 godina ista, to je zagovaram prosto zdrav razum i zagovaram... individualno izjašnjavanje. Znate, dok god smo mi ne mislimo. Mi ne misli, mi sluša. Ja mislim, ti misliš, a mi ne, mi je samo hor. I u tom smislu zagovaram upravo jednu građansku hrabrost da čovjek, da se ne plaši, zaista, da se ne plaši. Nije ni meni jednostavno, ne kukam, ali ja znam dobro da sam u mnogim stvarima uskraćen. Ali to uopšte ne kaže da to neka cena. Ja ne bih mogao drugačije da živim. Eto, to je to. Bilo bi mi loše, osjećao bi se loše. Uz mnoge oštre reči, da li ste umorni više od politike? Pa ne. I gde nalazite, šta je za vas neki politički optimizam? U šta još uvek verujete? Pa ne, još uvek verujem da je moguće da se stvari promene. U smislu da se promene tako da onda krenemo uzlaznom linijom. Jer mi uvijek, posle svake promene, jedino ne računajući Zorana Đinđića, koji sad kad pogledamo, to je bilo jedno, to je otprilike u ovom mraku u jednom trenutku se pojavilo nešto i dovoljno koliko ljudi mladih se počelo vraćati. Znate, i vi kad pogledate statistiku, to je bilo, znači, vi ste smenili nešto, 5. oktober i tako dalje, izdošao, mnogo toga se bilo uradilo, te plate i tako dalje, i još nešto. Bez obzira na mane, na mnoge ljude kojima nije bilo mesto tamo da jeste, ali ne može jedan čovjek sve, ipak je bila jedna potpuna atmosfera, pa setite se, pa mediji, vi ste, ja se sećam da Studio B nisam gasio, to je sada kloaka.
Mislim, studio, znate koliko je, vi ste imali veoma, imali ste otvorene medije. I nisu, to sad, nek se vrate, nek pogledaju šta su pisale dnevne novine, koliko su bile kritične i prema Zoranu Đinđiću, pa on imao neku podršku i tako dalje. Ali, imao na sahrani. Ali, hoću vam kažem da je, da, ovaj, to je jednostavno... Neki bi rekli tipično. Ja se za, molim? Neki bi rekli tipično na sahrani. Pa da, ja se zalažem upravo za, ovaj, za potiskivanje straha, da čovjek, da zaista mnogo lepo kada kažeš ono što misliš i bolje se i diše i čovjek je zdraviji. Dobro, vi ste, ovaj, da se ne uvredite... Neću se uvrediti. A, pisac, šta mislite o vašim kolegama botovima koji također pišu ovaj stan? A što bi se ja sad uvredio? Pa dobro, da vam kažem, imate. Kako me... Ne, mislim, kako... To, ne, to je ovo kod Kesića, to je ono kad je rekao nešto o botovima. Ove, pa, da vam kažem, postoje pisci koje ja čitam, koje pratim u domaćoj literaturi, savremenici, ali, mislim, znate, za botove, a mislite kolege, ironično, da. Pa dobro, to je isto jedna muka, znate. To nije njima dobro. I ne prizijem ja, ne zagovaram, znate, ne zagovaram ja sada kao bi Indijanci, Partizani i Nemci, znate. Nema, mislim, to je isto, nije njima lako da se pogledaju, znate. To je, tako da mnogi bi, neću, ne da pretrče, nego da se pogledaju u smislu da to nije način, znate. To je, vi ste tu, to je najbolje govori o našoj ekonomskoj situaciji. Jer ljudi zaista, ne mogu ja da budem neko ko za 1000 dinara fašicu Coca-Cola i sandvič ide u putujućem cirkusu Aleksandra Vučića, pa ne mogu ja da imam satisfakciju. Muka je to. Zaista. Ne može vam biti dobro tamo gde je većini loše. Znate? Ali sad, jedino ako ste taj svet, znate, našeg političara koga baš briga. Je toga i zaista ima mnogo, ali to su ljudi koji ne samo bez morala, nego to je jedan polusvet u politici. I to su ljudi koji ne samo što nemaju harizmu, nego nemaju ništa sem plena. Oni su zbog plena i žive. Da, i posljednje pitanje, jeste se navikli na kraju na kompjuter i da li vam nedostaje pisaća mašina? A, da, navikao sam se, iako ja ne proširujem to svoje znanje. Da, je tri komande. Da, ne, sad znam, sad imam malo više. I nisam ja, ja mislim da je najveći, ono što smatram najvećim pronalaskom nečim, to je stick, znate, flash, ono. To je da sve što sam uradio nosim i da gde god da dođem, sve to aktivno mogu da uzmem, da citiram. Dakle, to su e-mail je isto. A nešto. Nemate onaj strah šta ako se sve obriše? Ja imam jedno 4-5. Aha, dobro. I ja imam svakih, recimo, mjesec dana, ja onda to refresh napravim. To da, to traje dok ispim jednu kafu i ja to sve onda obnovim. Tako da... I pokušavam, dobro, to uvijek ironija. Bog ne voli takve koji hoće da uzmu njegovo mesto, znate. Sad ćete vi da kontrolišete. Morate nešto ostaviti za slučajnost. Tako ja ne izazivam Boga mnogo, ali i dalje te flešove obnavljam. Hvala vam, gospodine Velikić. Hvala vama. Bila ova emisija 15 minuta iz Niške tvrđave. Moje ime je Milan Zirojević.